Svetski dan srca obeležava se, ja mislim, 29. ne mislim, nego sam sigurno, 29. septembra. Kardiovaskularne bolesti kažu da su vodeći uzrok smrti u našoj zemlji. Srbija se nalazi na osmom mestu u Evropi po broju smrtnih slučajeva izazvanih bolestima srca i krvnih sudova. U našoj zemlji oko 780 stanovnika na svakih 100.000 izgubi život, usled nekog kardiovaskularnog obolenja. Zašto je to tako? Da li to može da se prevenira? Kako smo se našli na ovom osmom mestu? Zaista nije neka slavna statistika. O tome između ostalog pričam sa mojim današnjim gostom. Sa mnom u studiju primarius dr. Radovan Mihajlović, internista Doma zdravlja Medigrup. Doktori, dobar dan. Dobro mi došli. Dobar dan i bolje vas našao. Evo, zaista je ova crna statistika. Nažalost, pričamo o njoj samo kada je kada su ovako neki dani, umesto da svakog dana ne samo da pričamo, nego i da vodimo računa o tome šta i kako živimo. Ja samo moram da se dodatno do, uh -huh. predstavim. Znači, radimo u Domu zdravlja Medigrup. To je najveći privatni zdravstveni sistem u Srbiji. Zapošljava preko 900 lekarima medicinske stare istoriko konsultanata. U Nišu je Dom zdravlja Medigrup otvoren ovaj prošle godine. I mi svi imamo privilegiju u Medigrup da 80% svog vremena posvetimo preventivi. I moto Medigrup sistema je praktično preventiva je pola zdravlja. Tako da, zahvaljujući kažem, tom vremenu koje možemo posvetimo, u stvari se upravo bavimo ono čime dom zdravlja treba da se bavi, a to jeste preventiva. I upravo Svetski dan srca, Tako, 29. Uh -huh. september, koji je ustanovljena 2000. godine sa ciljem da se praktično upravo promuviše ovaj, preventivni pregledi i da se skrine pažnja pojedincima na značaj srca i kardiovaskovnih oboljenja u ukupnom mortalitetu. Kao što ste ovaj, sami rekli, znači ovaj, u Srbiji, odnosno ovaj, kardiovaskovne bolesti učestvuju sa 47,3% u ukupnom mortalitetu. Najsveži podatak koji imamo, to je za 2020, 2022. godinu. U Srbiji je od kardio, srci kardiovasovi bolesti umrlo 51.651 osoba. Čitav jedan mali grad. Tako je, to je 47,3%. Znači ukupno, ukupno je bilo 110.000 smrtnih slučajeva u Srbiji. I ono što je interesanto i o čemu treba voliti računa, zapravo da je od tih 40 28.000 skoro žena, 27.980 žena, a 23.650 muškaraca. Što ranije nije bilo tako, je li tako? To je bilo nekako više muška bolest. Otprilike tako. Uh -huh. S tim što je postoji jedno praktično predubeđenje da od bolesti srce i krvnih sudova pre svega je bolu muškarci. Uh -huh. To jeste činjenica, ali samo dok žene uđu u meno pauzu. Dote je od srce i krvni sudova češće kod muškaraca. Uvitim, nakon menopauze žene sve to nadoknade, tako da praktično posle menopauze smrtnost kod žene je značajno veća. Ono što je isto tako bitno, znači da ovaj, pojedini faktori rizika mnogo veće ovaj, štetne efekte daju kod žena nego kod muškaraca. Pre svega se to odnosi na pušenje. Znači, žene pušači imaju 25% veći rizik da obolaju srce i krvnih sudova i cerebrovaskulne bolesti nego muškarci pušači. Mhm a nekako ovaj, mislim da je po broju pušača muškarci i žene su izjednačeni u Srbiji nažalost i tu smo na nekakvom neslovnom mestu. Ono što je mislim, dobro i što ide prema, ima dobru tendenciju, u 2000. godine u Srbiji je pušila skoro polovina odraslih osoba. Zadnji podaci govore da u, niš, u Srbiji puši negde oko 31% odrasle populacije, Aha, dobro. s tim što negde za 2% više pušača među muškarcima neđu, nego među ženama. Uh mm -huh, -hmm, znači smanjuje se taj broj? Smanjuje se broj, dobra... kažem, to je dobra tendencija, kažem, i idemo, ajde, imamo, idemo dobrim putem u tom mm -hmm. smislu. Uh Pričamo o a, prevenciji. A, šta to znači? To znači da zdravim stilovima života a, mi možemo da dovedemo sebe do toga da ne obolimo nikada od srčanih bolesti. Tako je, ove godine se Svetski dan srceva obeležava pod motom srcem upoznaje srce, što vrlo lepo zapravo znači da praktično treba se svim srcem i svim snagama angažovati da se skrene pažnja na značaj srčanih bolesti i da se zapravo iz toga proistekne motivacija da ljudi praktično povedu u računa o načinu svog života, odnosno da žive na zdrav način, jer što tiče bolesti srce i krvnih sudova, ali najveći broj nek 90% slučajeva uzrokovani upravo promenljivim faktorima rizika na koje možemo da utičemo, koje možemo da lečimo i da kontrolišemo, a samo 10 tak posto nepromenljivi, a nepromenljivi faktori rizika srčne bolesti su pre svega pol ono što smo rekli, znači domena u pauze kod muškaraca je češće, nakon toga je malte neobrnuto. Zatim starost, normalno sa godinama starosti i sam srčani ja, mišić krst. slabi, mm -hmm. normalno srčani krvni sudu i postaju aterosklerotični, normalno da sa starošću ovaj broj i procenat ovaj i ischemijske bolesti i srca i srčane slabosti da raste. I treći nepromenjeni faktor rizika to je predispozicija, odnosno nasledđe. Svakako da osobe u čijoj porodici ovaj, su ovaj, muški članovi koji su pre 55 godine od bolile od srca, odnosno ženske članove pre 65. godine od, od srca, imaju svakako značajno veći rizik u odnosu na one koji u svojoj porodici takve članove nemaju. Mm -hmm. Ali ono što je zapravo suština ovaj, a, a, prevencije, to je uticati na promenljivi faktore rizike, na koje možemo da kontrolišemo, a njih ima nekih 6-7. Najznačajniji među njima jeste pušenje, zatim hipertenzija, povišene vrednosti holesterola, gojaznost, fizička neaktivnost i diabetes. To su praktično glavni faktori rizika koje svojim ponašanjem možemo i tekako da kontrolišemo. I ono što je zaključak Svetske federacije za srce je da samo kontrolom tri faktora rizika, pre svega pušenja, zatim fizičke neaktivnosti i nezdrave ishrane, može spreći 80% prevremenih smrtnih ishoda od bolesti srca. A nekako, zaboravimo na to. Naročito dok smo mladi, gledam, deca nam se sve manje bave sportom, pa i odrasli nekako, više smo uz televizor, više čitamo nego što šetamo, a šetnja zapravo Ne mora druga neka vrsta fizičke aktivnosti, šetnje je dovoljna, ali da? Jeste, fizičkom neaktivnosti se smatra ako nedostatak makar 5 dana polučasne fizičke aktivnosti. Tako da je tiče fizičke aktivnosti preporuka za sve, uključujući i starije, a mlađe svakako, minimum pola sata dnevno, bar 5 dana nedeljno brzo hoda. Odnosno za starije osobe primerene brzine hoda. Tako je, da ne... Ovaj nekako u poslednje vreme čini se da baš zbog tih, zbog brze hrane, zbog neaktivnosti, zbog svega, sve više mlađih ljudi oboleva. Od Nažalost, činjeni se da je infarkt miokarda više nije toliko redkost. Mnogo je ređi u odnosu na starije osobe, ali nije redkost i u četvrtoj deseniji da imamo infarkt miokarda kod, kod ljudi. Ali, kažem, pre svega bi iskreno pažnju na prevenciju upravo tih nekoliko faktora. Znači, pušenje deluje štetno na, najmenje na tri načine, odnosno na mnogo više, tri presudna. Prvo, sadržajem nikotina koji praktično izaziva i spazan krvnih sudova, dovodi do ateros, ateroskleroze, zatim ovaj dolazi do spazma krvnih sudova, što opet podiže krvni pritisak i broj otkuce u minuti, što dodatno opterećuje srce da više radi da se brže troši. Drugi faktor rizika ovaj, kod pušenja ovaj, jeste ovaj, ugen monoksid, koji praktično ovaj, se ugrađuje u hemoglobin i takav hemoglobin ne može da prenosi kiseonik. Praktično opet će povećena potreba za ovaj, povećenim radom srca i opet se taj ovaj začarani krugova i nastavlja. I treći faktor rizika ovaj kod pušenja jeste katran koji je kancerogen, tako da pušenje pored toga što izaziva ovaj te pre svega kardiovaskularne bolesti, izaziva i maligne bolesti, pre svega maligne bolesti ovaj bronhi i pluća i među ovaj, onima koji dobiju ovaj karcinom bronhi i karcinom pluća 90% su pušači. Ili čak i bivši pušači. Evo ovako, što tiče pušenja. Aha. Znači, godinu do dve nakon prestanka pušenja, rizik od hemijske bolesti srce i drugih se skoro, I skoro prepologuje. Aha, Tek nakon dobra. 15 godina od prestanka pušenja, rizik od osoba koje su pušile zidačuje se sa rizikom kod osoba koje nikada nisu pušile. Mm -hmm. Tako da je, kažem, osnovna preporuka i mi svojim pacijentima, prva stvar ako su pušači, ono što savjetujemo, jeste da, je da prestanu sa pušenjem. Da se izbace cigarete. Uh, nekako je mnogo ljudi znam koji su u poslednje vreme uh, postali svesni toga da im pušenje... Ja kažem, neštova, sam podatak da je, da je da za prethodnih preze... godina broj pušača da ovaj, u Srbiji manjina. sa 50 spanje na 31% govori da je praktično posljedna pozitiva tendencija da pomenu, drugi faktor rizika na koji možemo jako dobro utučiti, to je hipertenzija. Zapravo najveći Tako sad htela da vas pitam. Tako je, najveći broj ovaj praktično ovaj srčanih bolesti i smrtnog ishoda izaziva hipertenzija. Ono što je paradoksalno, što se hipertenzija vrlo lako i dijagnostikuje i vrlo uspešno leči ali je poražavajući podatak da zbog toga što hipertenzija vrlo često ide bez simptoma i zato se zove tih i ubica, da čak polovina osoba koja ima povišen krvni pritisak ne zna da ima povišen pritisak. A zapravo normalno krvni pritisak je ako je sjestolni do 120, ispod 120 zapravo i dijastolni ispod 80. Granične vednosti su ako ide od 120 do 129 i 80 do 84 a sve što je 140 sistolni ili ili 90 diastolni sve je hipertenzija prema našim podacima praktično polovina odrasle populacije tačnije 47,3% u Srbiji ima hipertenziju kao što rekao, polovina od, te, od tih ne zna da ima hipertenziju, što je, kažem, prosto nesvatljivo, jer najlakše se de, de, ovaj, me, ovaj, diagnostika i hipertenzija je jednostavni merenje. Tako, uđeš u bilo koji opotek, oni će da ti izmere pritisak, ako već nemaš kući. Drugi, drugi podatak je da od one polovine koji znaju da ima hipertenziju, polovina se opšte ne leči. Jer nemate gobe, smatra da to nije toliko značajno. To htjela, I ja da jednostavno ja da... toleriše i on, vrlo često i Kaže doktor. Kaže, meni ne smeta. 140 mi ne smeta. Znači, osana, samo jedna četvrtina praktično koja se leči a od te četvrtine koja se leči, samo polovina zapravo se uspešno kontroliše ovaj svoj krvni pritisak, odnosno dovodi svoj pritisak ispod 140 cistolog i ispod 90 mm diastolog. Tako da svega negde 12 do 13 procenata ljudi koji imaju hipertenziju zapravo uspešno kontrolišu svoj krvni pritisak. Uh -huh. A šta kažu, zašto je to tako? Dođu kod vas i vi mu kažete ne može to tako. Verovatno i vama kažu meri to doktore. Onaj ko dođe više ne spada bar u onu pr prvu polovinu koja ne zna da ima hipertenziju. Uh -huh. Ostaje da, da ga Argumentovano uverimo da je vrlo važno da taj pritisak reguliše, da ga kontroliše, odnosno da ga dovedemo i dijetom pre svega, ako je potrebno i lekovima, na vrednosti ispod 140, odnosno ispod 90. Uh -huh. A što znači kada je nizak pritisak? Kad je nizak prisan, pravo kažem, to je definitivno je jedno stanje organizma i to apsolutno nije faktor rizike nizakoj koji Može izazvati jedan osjećaj umora, pospanost, vrlo redko do duše, ali svakako je ovaj stanje koje je vrlo poželjno. Čak postoji jedna izreka da je nizak pritisak propusnice za dug život. Uhum. Jer se ne oštećuje endotelkrenovi sudova, ne dolazi do ateroskleroze. Ne, ne oštećuje ništa, Tako ja? je, tako. znači uhum. srca radi na ler, radi rasterećeno, može da radi vrlo dugo i da radi praktično bez pojave bolesti. Um, um, nekako i mladi ljudi um, imaju, ja sam recimo ove godine čula da to što ste kazali u četvrtoj deceniji, pa sigurno jedno za 5, 6, 7 slučajeva da su nažalost preminuli od srca vrlo mladi, 35-36 godina. E, to znači da su oni i pre toga imali problem, ili tako, doktore? Skoro nikada, da vi... skoro nikada ne dolazi do izvode, ovaj, infarkt ili ovaj, na, napresne srčne smrti da prethodno nije bila najava. Mitim, te najave su vrlo diskretne i ljudi ih obično ignorišu. Drugo, uglavnom je potrebno nekih desetak godina da faktori rizika, najčešće više njih, deluje da bi došlo do praktično ateroskleroze i sledstveno posledično praktično do infarkta miokarda. A ono što je naj обеднее. mi imamo vrlo često pacijente koji imaju vrlo malo povišen krvni pritisak, vrlo malo povišen ovaj kolesterol, vrlo malo su gojazni ili predgojazni. Gojaznost je zapravo ako je indeks telesne mase preko 30, ovaj, a predgojaznost izmiju 25 i 30. I kad se stekne više tih faktora rizika, koliko god da su oni ovaj, ovaj, diskretni i bezdani, zbirno oni daju vrlo visok rizik. Zato je Svetska ovaj, zdravstvena organizacija praktično formirala jedan skor tablice, na osnovu koji se ovaj, izračunava rizik od kardiovaskulnih bolesti, odnos odnosno bolje rečeno od kardiovaskog mortaliteta. U tom rizik skoru zapravo učestuju s jedne strane ovaj pušenje, zatim holesterol, krvni pritisak, pol i godine starosti pet faktora koji determinišu i praktično ako je prisutno svih pet, makar odnosno ovde kod mladih ljudi nije prisutno samo starost, stavno, stavno. znači četiri ako dakle. su prisutna, taj rizik skor može da ide vrlo visoko, pet, šest, sedem i tako dalje, to znači da je rizik do, do, do smrtnog ishoda u narednih deset godina veoma visok. Znači, zbirno, koliko god da su na izgled ovaj, ti faktori rizika ovaj, ovaj, diskretno povišeni, ako ih je više njih povišeno, u zbiru daju posljedice upravo tako dolazi do ateroskleroze, dolazi do po, nekih angrioznih tegoba koje zanemaraju. Znači, da li osjećaj zamora, gušenja, blagog bola ili mučine čak u želucu ako je u pitanju diafragmalni zid koje mlade osobe, pogotovo što mladi, ignorišu i normalno praktično dođu u onu fazu kad je već kasno. Kad je već kasno. Ali ono što još liše zabrinjava, a to je da i jako mladi ljudi koji još nisu ušli u te neke srednje godine dobiju ovaj, čak i preminu. Evo imamo mlade sportiste, čuli ste verovatno da... I, da oni imaju preglede, čini mi se ti sportisti da imaju, da ih gledaju. I u da u im... zadnje vreme imaju vredovne, profesionalni sportisti su imali i do sad, ali kažem, neke stvari promaknu jer se praktično kod mlađih ljudi ne očekuje, pa se ne uradi kompletna diagnostika. Uradi se ona screening diagnostika, mm -hmm. za razliku kod ljudi u srednjim godinama gde radimo kompletnu diagnostiku, gde očekujemo praktično srčne bolesti i praktično se fokusiramo na kompletnu paletu ovaj tih ovaj diagnostičkih metoda. Dobro, ali kada treba da se ovaj, javimo uh, lekaru uh, preventivno? Preventivno... Da li uopšte možemo da se javimo preventivno lekaru? Recimo i da dođem i da kažem, meni nikada srce niko nije gledao. Ovo, možete da mi uradite jedan preventivni pregled da vidim da li sam ja, imam u srednjim sam godinama, Nešto se bavim sportom, ne bavim se sportom, ne krećem se dovoljno, hranim se nezdravo, ali možete da mi uradite ovaj pregled? Ne samo da možda, nego i treba. I treba. Znači, sistematski pregled treba da se obavlja da red godišnje i da obuhvate pre svega ono što smo pomenuli, znači, merenje krvnog pritiska. Uh -huh. Druga stvar je merenje lipida u serumu jer eh, holestero, povišene vrednosti holesterola su praktično jedan od neophodnih faktora rizika za razvoj ateroskleroze, jer zapravo ateroskleroze predstavlja praktično zadebljanje intime krvnog suda, gdje se masnoća i ovaj, eh, praktično vezivna ćelije talože smanjuju praktično volumen krvnog suda. Pomenuo bih da ono što je bitno da se ovaj vrednosti holesterola mora da se drže u optimalnim vrednostima, u optimalnim granicama, a to su za ukupan holesterol 5,2 milimula, za LDL holesterol je 3,4 i za trigliceride 1,7 a sve vrednosti ukupnog kolesterola preko, 5, preko 6,2, ovaj, LDL-a preko 4,1 i triglicerida preko 2,7 smatraju se vrlo, vrlo rizičnim. Ovaj. I o, još jedan faktor je tu bitan kad se govori o lipidnom statusu, a to je takozvani ovaj a, lipidni indeks, odnosno indeks a, odnos između LDL holesterola i ukupnog holesterola. To je onaj LDL je onaj a... LDL i o, ukupan holesterol. Dobro. Ako je od, odnosno bolje rečeno između LDL-a i HDL-a, ako je taj odnos do 3, to je povoljno. A ako je LDL više od 3,5 puta povećan u odnosu na HDL, to je već vrlo visok rizik. S tim što su to vrednosti za ljude koji nemu komorbitet, za diabetičari, ljude koji su već imali infarkt i miogled i tako dalje, te vrednosti su mnogo niže, odnosno kriterijumi su mnogo stroši. Uh -huh. Uh, do, do, I to može uh, hranom da se nekako drži A štiče, kada nije... Uh, Trigliceridi i te tekako ovaj, mogu da se ovaj, uh, regulišu potroć. hranom. Uh -huh. Holesterol je više endogen uh, holesterol koji sintetiše jetra, tako da praktično ovaj, uh, hranom se vrlo malo može, uh -huh. ali zato može fizičkom aktivnošću desetak procenata može se spustiti ovaj LDL holesterol fizičkom aktivnošću i u slučaju da su povišene vrednosti, a ne uspe da se na drugi način, postoje vrlo uspešni efikasni lekovi za spuštanje holesterola. Uh -huh. Što se tiče diabetesa, kažete da je a, i to nekako može da se kontroliš i da se utiče na ovaj, a kako kad je to ipak Ovako, u, u Srbiji je bolo nekde oko 8,1% stanovništva od diabetesa sve je češća bolest, može se utiče zato što i do dijabeta, poraz dijabeta zapravo postoji jedna epidemija dijabeta u zadnjim decenijima. Pre svega upravo iz ovih faktora ovaj, rizika na koje utičemo. Zbog nezdravog znači, načina Tako da. znači iskrana, nezdrava iskrana, zatim ovaj, a, povećan unos praktično ovaj, a, šećera, masnih kiselina, nezasićenih masti, zatim ovaj, a, ne, sedaterni način života, odnosno ovaj, a, fizička neaktivnost. Sve to praktično dovodi do diabetesa. Tako da u suštini ovaj regulisanjem kontrolom praktično ovih faktora rizika, znači jednom zdravom ishranom, unosom što je moguće manje zasićenih masti i što je moguće unosa šećera i soli sa većim unosom bidnjih lakana, većim unosom voća i povrća, praktično se odlaže, čak i ako smo skloni da dobijemo dijabet, dobit ćemo ga desetak godina kasnije. Zatim fizička aktivnost takođe, zbog fizičke neaktivnosti, prvo što se šećer manje troši, normalno da se onda više optrećuje pankreas i istripljuje se pankreas. S druge strane, zbog fizičke aktivnosti dolazi do gojaznosti i dolazi do takozvane inzulinske rezistencije, koje je pristo Šta je kod... insulinska rezistencija? To je praktično kad je ovaj, dovoljna količina inzulina, znači pankreas dovoljnu količinu inzulina proizvodi, ali zbog toga što su ćelije neosetljive na, ovaj, na insulin, praktično ne, ne smanjuje se ulaz šećera u ćelije, a povećava se nivo šećera u krvi. Jel je li to predijabetes ili nije? Moglo bi, morati, mol, znači. moglo, bi se reći da je predijabetes i najčešće je upravo kod gojaznih osoba, pre svega kod onih koji imaju ovaj povećeno masno tkivo oko trbuha. Znači, to je praktično metabolički sindrom. Ide najčešće je praćena ovaj inzulinskom rezistencijom i vrlo često prethodi dijabetu. Uh -huh. E, dobro. E pomenuli ste i one faktore koji ne mogu da se menjuje, to je pre svega genetika, je li tako? Tako je. Što tiče genetike, tu jednostavno reko ako si u porodici, ovaj, imamo člana koji je muškarca koji je pre 55. godine imao srčano boled, znači pre svega infarkt miokrde ili nestabilnog genopektorisa ili ženu pre 65. godine, svakako da smo u većem riziku u odnosu na one druge. Dobro, ali koji je u većem riziku? Evo recimo muškarci pre 55. godine su imali infarkt, da li su muški potomci? S, svi su, svi ili su... Ženski svi su, svi su u, u riziku, svi članovi te, te porodice, s tim što onaj podatak da muškarci mnogo češće boleju pre 55. godine, a žene posle 55. godine od srčanih bolesti. Uh -huh. Tako da jedino što bi, će žene nešto neku deseta godina kasnije oboleti, ali zato vrlo je češće, češće bole teže i, i smrtno sve koje žene veće. Uh -huh. Šta to znači? Znači, kad dođem kod lekara, treba da kažem ja genetsku predispodiciju imam je. lošu. Znači, mi uvek... Ja molim da mi iskontrolišete Ja samo da iskontrašam, jedno od pitanja ovaj, kod tih sistematskih pregleda je da porodična nam ne zna da li neku porodici bolu ili je bolo ili je umro od srčne bolesti, od dijabeta, od maligne bolesti i normalno ako jeste, normalno da će tu zahtev za praktično ovaj, regulisanje drugih faktora rizika biti kudikamo ovaj, rigoroznije. Uh Dobro. I sada kad već dođe do, do toga da imam problema sa srcem, dijagnostika, kakva je dijagnostika? Da li to može, obično pošalju na EKG, da li EKG uopšte može da pokaže nešto, da postoji problem na srcu ili mora da se rade sve one kompletne dijagnostika, tu podrazumevam i holter i sve ono drugo, test opterećenja, da bi mogli da lekari vide, da vi vidite koji problem ja imam sa srcem. Osnovna dijagnostika, odnosno pre svega je uzimanje dobre anamneze, Aha. zatim klinički pregled, poslušati auskultacija srca, pluća, merenje krvnog pritiska, normalno EKG se radi uvek, vrlo često EKG pokaže promene, najčešće, uh -huh. ali imamo slučajeva kad kod, kod angine pektora zapravo van napada, obično nemamo promena, imamo slučajeva da infarkt u prvim satima praktično ne pokazuje EKG promene tako da praktično ovaj, normalno ćemo raditi i dodatne. Ako klinički nalaz ukazuje, znači ima jake bolove, malakso, ovaj, preznajava se na infarkt miokarda, uradit ćemo svakako ovaj, i ovaj, troponine, koji su što tiče infarkta miokarda najznačajniji i najbrži pokazatelj, a ostala diagnostika praktično i ehokardiografija i test optrećenja i holtrekenog holtrekenog EKG-a i holtrekenog pritiska sve po potrebi zavisno od procene lekara. Od procene uh, lekara. Doktor, kažu da je taj neki zlatni sat da je a, izuzetno važan. To je da kad osjećate simptome, ali tako, to, to znači a, posumnjate na infarkt miokarda. infarkt miokarda da se hitno javite lekaru. Yes. Kako Zat... da posumnjamo? Šta, koji su to neki simptomi? Koji... Osnovni simptomi, znači najčešći uh -huh. simptomi je u stvari bol u grudima i to kompletno, znači u sredo u grudju čovjek pokazuje šakom. Bolje u vidu lomljenja, stezanja, jakog pritiska, praćen učinom, preznajavanjem, malahstološću, nepremljivim radom srca. Tako da kažem, najčešće u najvećem broju slučajeva pacijent posumljava je na to. Međutim, imamo tihe infarte, pogotovo kod diabetičara, koji praktičuju do bez simptoma. Mogu da idu, recimo, samo sa mučinom u želucu. Čovjek misli da je neki stomačni virus ili da je neko trovanje hranom, a u stvari sradio radi infartu donjeg srčnog zida. Ja sam skoro imao slučaj na sistemskom pregledu, pacijentu kome na EKG-u vidim promene, očigledne za infarkt, pitam kad je ležao infarkt, kaže nikad nije ležao. Onda, čaškam, pre 20 dana je čovjek imao jake bolove u grudima, imao mučninu, malakslost ovaj, i tako dalje. Vidim, on je čovjek išao na posao, radio je i tek kad je došao na sistem, 20 dana nakon toga, zapravo stanovimo da je čovjek pre 20 dana pravaži infarkt miokar. Strašno. Pa zašto ta kaže, zašto nije javi? I on je čak imao simptome, ali ih je dostavno ignorisao. Pa to, to je naš najveći problem, što mi ignorišemo sve što To je duše verovatno redko, ali evo i takvih slučajeva se događaju. Uh -huh a kažem ima slučajeva kad infarkt miokarda vrlo redko ide malte ne bi samo jedno blagi zamor, ovaj, malaksolost možda ovaj glavobolja preznojavanje i ovo što pomenu kažem pre svega te stomačne tegobe ili bol u lopaticama da, kad čovjek da praktično i al najčešće bol javi se u grudima pa se širi prema lopaticama prema ramenu levoj ruci i tako dalje prema vilici ali se dešavalo da se praktično u grudima ne oseti bol da praktično oseti sam bol između lopatica mm tako da može da i atipično U poslednje vreme, to ja recimo ranije nisam čula, a sada tokom korone sam čula i to ću vas pitati da koliko je korona ova pogoršala situaciju sa... Podme da sam da ne zabranjam da vam kažem koliko je pogoršala. Znači, podatak da je 2022. godine u Srbiji umrlo 110.000 i nekoliko ljudi, a da je prethodne godine 2021. 18% više ljudi je umrlo u Srbiji, moglo bi da implicira da praktično svakako ima uticaj i korona. I korona da je na to imala. Znači, definitivno, kažem, dobar je podatak da je prethodne godine, odnosno na 2021. broj smrtnih slučajeva u Srbiji, 18% manji. Ali, kažem, to ne može biti slučajno. Znači, svakako postoje faktori... Znači, veliko 20% 18%. Znači, praktično, vratno se rade analize, prosajam da je institucija jednog zdravlja i relevantne institucije rade analize, da praktično stanove šta je razlog za to. Također, dok u korone sam čula da je puno ljudi koja je imala koronu umrlo nekako i usled slabosti srca. Šta je slabost srca? Srčana slabost zapravo je krajnji ovaj, ishod ovaj, srčanih bolesti. Vremenom praktično prvo dolazi, najčešće dolazi prvo do hipertenzije. Hipertenzija normalno prvo dovodi do dilatacije, do proširenja srca, jer je povećan zahtev, znači srce treba većom snagom da pumpa, da bi stisnulo krv. Znači prvo dolazi do širenja krv, ovaj, leve komore, zatim to nije dovoljno, pa dolazi do hipertrofije miokrda, znači praktično miokrd deblja taj deblji miokard praktično ima veće potrebe za kiselnikom nego miokard koji je manje, mase, a zbog ateroskleroze koja se normalno razvije i zbog hipertenzije i zbog svega, praktično dotruki se onike manji i srčani miši slabi. Mm -hmm. Tako da kažem, kao krajnji ishod dolaze srčane slabosti, da umjesto da srce u jednom, recimo, otkuću iz, u, ispumpa 70 ml ili da za sve jedan sat da ispumpa 5 litera, praktično da je ekstrema frakcija bude nekih 67-8%, ovaj, praktično električna frakcija bude 30%, čak i ispod toga to su već kritične vrednosti. Umesto 5 litara iz pumpa, možda 2 litra ovaj, u, krvištu, u, u krvotog, što nije dovoljno ni za podmirenje potrebe ni, ni, mozga, ni bubrenega, ni srčnog mišića. A, a šta dovede do slabosti srca? Prvo to što najče, najčešći razlog zapravo je hipertenzija. hipertenzija. Ubedljivo najčešći razlog. Mm -hmm. I svi drugi faktori... Nelečena hipertenzija, ili da? Nelečena hipertenzija, tako mm -hmm. je. Tako je. Mm -hmm. Najčešći ali i sjemijska bole srca svakako dovode do oslabljenja. Drugo, s godinama praktično, ovaj, pre svega je sjelja ta takozvan dijasalna disfunkcija, odnosno srčni mišić postaje krut. Pa bez obzira što je on još uvijek snažan, može da ispumpa dovoljno krvi, nije dovoljno elastična, pa se u diastoli ne raširi dovoljno, ne uđe dovoljno krvi iz venskog sistema u srce i normalno srce ne može da ispumpa više krvi nego što je priteklo iz vena. Tako da je praktično, bez obzira što je srčana snaga dovoljna, odnosno nije avaj, umanjena, i je taj ejekcijna frakcija, odnosno količina krvi koje srce ispumpa je manja i to također to je ta dijastolna disfunkcija. I da zaključimo za kraj. Važna je preventiva, najvažnija ne, ne. što se srca tiče pet faktora postoji koje možemo da kontrolišemo. Pet, šest, moramo... sedam, najmije šest, sedam, čak i više, ali kažem šest ovih najznačajnijih. Aha, koje možemo da kontroli... moramo da kontrolišemo da bi nam srce bilo... Jeste, ali suština je ne samo da mi znamo da ljudima to kažemo, da je kod na... svako od nas da prihvati to, mm -hmm. jer postoji ono pravilo da jedini del deli svemira koji možemo da promenimo smo mi sami. Prema tome... Ali naj... naj... to je najteže promeniti. To men. jeste najteže, ali to je jedino moguće. I ako ljudi shvate koliko, je opas, koliko su opasne bolesti, koliko su zastupljene, u kojoj meri su zastupljene, da su najčešći uzvod praktično smrti, ako to na vreme shvate i ako shvate da svojim ponašanjem i tekako mogu ne samo da produže život, nego da izbegnu i infart i moždani udar pre svega, jer ono čega se većina zapravo nas boji nije toliko infart, infart ispada bo, gospodska bolest, pre svega se bojimo ovaj, ja, možda nog udara. Tako da, jedan od načina na koji pokušavam, bar ja da avaj, motivišem ljude da stave pušenje, je podatak da praktično kod pušača je možda ne udar tri puta češće nego kod nepušača. Pa ako već avaj, ih ne uplaše sve ostale stvari, ja mislim da im je tekako važno da avaj, izbegnu avaj, možda ne udar, a svojim ponašanjem, znači ne pušenjem, regulisanjem krvnog pritiska, a ništa lakše danas nije lečiti nego hipertenziju, normalno i regulisanjem maste u krvi, opet zdravom iskrenom, a i fizičkom aktivnošću time praktično i ovaj regulisanjem telesne težine, odnosno izbegavanjem gojaznosti na sve te moguće načine, ako se potrudimo, uspećemo praktično da ovaj, smanjimo ono što je zaključak ovaj, Svetske federacije za srce za 80% prevremene smrti. Kad govorimo prevremene, znači ne govorimo da na te način može 80% smrtih ishoda kod starih. Ne kod mladih ljudi, ljudi u srednjim godinama 80% ovaj, samo ova tri faktora rizika mogu, i, moguće izbeći. Mnogo vam hvala što ste danas bili. Hvala vama na pozivu. Moj gost. Dakle, čuli ste, vodite računa o svojem zdravju. Idemo sada do Niškog doma zdravlja. Znakovni jezik, znate da je tamo, ili ako ne znate, evo sad da ću ja da vam kažem, da ima lekar koji je doktorka naučila znakovni jezik kako bi mogla da komunicira sa svojim pacijentima koji ne čuju. I to zaista jeste ogroman problem, ne samo u Nišu, nego u čitavoj Srbiji. Mnogo malo tumača ima za znakovni jezik, tako da oni su nekako su diskriminisani, ne mogu u pozorište, ne mogu da ostvare neka svoja prava ni u bankama, ni na šalterima, na svu sreću mogu da se leče u Niškom domu zdravlja. Dakle, idemo slikom tamo.